Poštovanje, ispričavam se, možemo po vama poslat ovaj paket? Jedan, ako nije problem. Kakav je paket? Malo je veći. Samo jedan? Da. Primamo. Ako nije. Što? Šta je u paketu? Šta je u paketu? Ne, apsolutno ništa. Znači, paket je malo većih dimenzija o tome. Šta je u paketu? Pa uglavnom nekakve internet, SMS poruke, pozive. Ako možeš stati unutra da donesi. Koliki paket, šta? Pa nešto malo veći je. Koji? Ako možemo nekako iskombinirati to na bilo koji način, to je bilo zaista fenomenalno. Znači, možete sve utrpati, što vam doje. Možete ovaj paket? Možemo, daj paket. Možete to negdje ugurati? Ovo ne može. Šta reći na ovaj tu paket? Ne može. Ovo uguramo unutra? Ne. Apsolutno nikakva? Ne može. Čak i ako je ovakav? Ovo je paket. Evo, kuda ja stavim, kuda ja to stavim? Ovo? Da. Čemo ga staviti? Pa ne znam, vi recite meni, jel možemo to ugurat negdje? Ni pod razno. To može stati. A možda bi stalo kad bi se stisnuo. Šta, da ga ja sprobam? Ko će ti to potrpati? Malo da Daj, probajte ga nagurat, dečki. Probajte, da probamo, nikad ne znaš, možda prođe. Šta ne prolazi, baš Ja ne nikad. znam jel vi ne vidite ili To nema šta. Jedino ga vezaš panerom gore. Ni pod razno, znači. Kako ćete vi izgubati da ja imam prostora dole iPod, recimo? Ako ga mi sad rastavimo, hoćete ga isto staviti tamo kasnije. Tvoj najveći paket sam ikad vidio. Nema šanse, ne, kako? To je to, ali nema neki prostor, tipa da onak na bočno probamo dići, tako nešto. Dajte, čekaj, daj, dečki, probajte nagurat to. Ne, op. stavit ćemo ga na krov. Stavit ćemo ga na krov. Je to paket, ovo je pol kuće, Bog. Ovo je jedan najveći bunkera, znači. Malo ga ušre. Aha, na koso. Ne moramo biti ovako. Dobro. Malo ušre. Šta znači ušre? Manje napravi drugi put. A ne, jednostavno ne postoji manji, sam takav dolazi u ponudi i to je to. To ne mre stati u bus, to je sve što imamo.